塞尔维亚5次池，恰了brother。 Mnogo lakše, mnogo kola odimo. Noće su 4 sata, su došla neka 3 specijalca i kucala nam u sobi. 4 eura je kazna ako voziš ovaj električni skuter bez kacige. Ona hoće mango. Ovde kiseo, kupuseni kiseli. Neke nerve, letnje rukavice. Ima je dozvola za motor kao i za automobil. Je negde oko 20.000 eura tablica. Dobio ponudu za Rolex sat. Ja sam prvi pojao, sve govori, do tog dovoljno govori. Zadovoljan, a? Dobri? Fantastično. Da provere prtljak, nešto imaju što ne bi trebalo. Fake taksi, tražio nam je 10 puta veću cifru da odemo do Zimbabvea. Počeo se sa Harleyma masovno u posljednje 2 godine. Raščarupali su mi skroz kosu, koliko su me pretresli. Jedno od pravila je bilo zabranjena upotreba sirena. Check out, završili. Ostavili smo stvari u hotelu da nas sačekaju, pošto avion imamo tek oko 12 noćas. I posle toga dolazimo po 8 ovde, sedamo taksi, aerodrom i paljba preko Minhena za Beograd. A imamo još nekih jedno 8 sati da provedemo šetnjom po Šangaju. Dok čekamo taksi da dođe, dok se odjavljaju iz hotela, popijemo kaficu. Imali smo jednu nevjerojatnu stvar, noće su 4 sata, su došla neka 3 specijalca i kucala nam u sobi. Kažu da su dobili emergency call. Da li je neko od nas dvojice roknuo telefon i slučajno pritisnuo neko dugme ili su nešto pogrešili, ne znamo, ali jedno je sigurno da su nas prepali onako bunovni, 3 poveća momka su došla, ali sve je bilo okej. To je cvrče na kineskom. A da, još jedan dodatak. Zameniti pare u menjačnici, to jest u China banci ovde, je procedura od najmanje 1 sata. Tako da treba biti spreman, i u Beogradu je kurs isti kao i u Kini, u menjačnici. Šetali gradom i našetali na CF Motor Salon, Motor Shop. 塞尔维亚5次池，恰了brother。 Meni je žao što ovo nema u Evropi. Kao i ovo. Pošto sam ja car, izgubio rukavice dok smo testirali motore. U Motor Shopu našao sam neke, šta je ovo, nerve, a? Neke nerve, letnje rukavice, koji su sasvim okej za skoro 20 eura. Stvarno su baš dobra, imaju i touch screen, tako da ne trebam da bušim prst da mi izađe. Ja super hoću. 好兄弟brother。 Dobrodošli u stari deo grada. Prvo što sam uradio, šta kupiti u starom delu grada, nego lepezu. Ovde sam primetio nekoliko radnji sa perikama. Evo što se vidi iza mene, tamo preko puta. Znači, perika, hrana i lepeze. Na svakom ćošku se nalazi, kao što sam već rekao, prodavnica sokova i voća, što je fenomenalna stvar, tako da uvek možete se osvežiti po ovakvim vrućinama uz osvežavajuće napitke. Ona hoće mango.
Dobrodošli u srce Šangaja, gde prošlost i sadašnjost koračaju ruku pod ruku. Stari grad, poznat kao Nanši, nekada je bio jezgro drevnog Šangaja, opasan zidovima iz 16. veka koji su štitili stanovnike od piratskih napada. Danas je taj istorijski kvart pretvoren u pravi raj za istraživače. Uske ulice preplavljene su buticima, radnjama sa tradicionalnim zanatima i modernim kafićima. Ovo sad je kao u bloku 70 na Novom Beogradu. Dobio ponudu za Rolex sat, Gucci cipele i ostale stvari za svega nekoliko eura. Original. Ovde možete pronaći Yuyuan vrt, pravi dragulj iz doba dinastije Ming, gde svaki kamen i jezerce pričaju svoju priču o drevnoj harmoniji. Miris lokalnih specijaliteta poput Xiaolongbao knedli vodi vas kroz lavirint prodavnica koje nude sve, od svile do suvenira. Stari grad je danas mesto gde tradicija susreće turizam, ali njegova duša, duboko ukorenjena u kineskoj kulturi, i dalje živi u svakom kutku. Šetajući ovim istorijskim kvartom, kao da čujete eho prošlih vekova, dok se grad neprestano razvija, baš kao i njegova priča. Eho, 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 eho. Ušli smo u taksi koji je vozač je u kapsuli. Nak, nak. Ok. Klima. Cgna. Max. Šta si ti sve kupio lepo? Više se kupio ljudima poklona nego što ja mislim sebi skoro ništa nisam imao. Možem samo na maketu motora sebi. Skoro ništa. Da, to sam sebi uzeo. Ja sam sebi uzeo rukavice. Lepo. Jedno novo iskustvo. Šta sad nam se desilo? Fake taksi. Šta nam se pojavio? Taksista, fake taksi. Tražio nam je 10 puta veću cifru da odemo do Zimbabvea, a mi smo tražili manju cifru da odemo do Zimbabvea, to je po taksimetru, on nije. Ali zato je on ograđen. Znači, kada vidite? On čeka neko ko već ima neko naručen. Čeka neko. Jel ovaj može, a? Može. Ajde da vidimo. Treća sreća, kažu. Ovo je uključio taksimetar. Čekaj, imamo lokaciju. Poslao mi ovaj drugar. Prva pobjeda! Došli na pravu kinesku hranu. Ne, imamo naš lager i naš IPA. Vaš lager, odavde? Da bre, mi ga pravili. Dolu u podrumu? Nas pravili. Da probamo ćevape u Šangaju. Kako drugačije jeste nego šta pićemo u Šangaju smo Kina. Došli smo u jugoslovensku, je li tako, ili srpsku? Jugoslovensku kafanu, možemo zovemo kafana. Može. Da jedemo ćevape u sred Šangaja. Preko puta mene sedi Aca, vlasnik kafane, i popričat ćemo malo sa njim o Šangaju. Čovek je 14, 16, 18, on je punoletan je ovde u Šangaju, zvanično punoletan. Životni put me naveo, šta ja znam, ljubav, i došao ovde pre 18 godina. I još uvek sam tu. Bravo. Voziš motor možda? Ovo je njihov električni skuter, evo ga, ovo je moj. Ovde koliko ima skutera, koliko hoćeš? Mislim da svaka kuća ima, mora da ima. Prvo zbog parkiranja, zbog brzine, putovanja, mnogo lakše, mnogo kola ovde ima. I ovde su velike gužve i skupo je. Ako ne vodiš ovo električno koji sada masovno se vode svuda, ukoliko ne vodiš električno, onda ti je skupo sve. Parkiranje ovde, ne znam, po danu ti bude
30 juana, znači mesečno, to nekih 150 € ti samo parkiranje. A reci mi, sme se vozi motor na... motor da vozi sa... Ali posebno dozvola treba za motor. A može se brzo dobije ili... Preskupo. Ima je dozvola za motor kao i za automobil. Je negde oko 20.000 € tablica. Tablica. Da bi mogli da vozi? Samo tablica. Za svaki automobil, svaki motor je oko 20.000 €. Skupo nego automobil. Sam vola vozi ovde davno kad sam došao ovde i posle toga sam odustao. Jer su bili katastrofa sa vožnjom. I nerviranja i parkiranja, nema toliko mesta da tu. Ogroman je ovo grad. Da bi ti negdje otišao kolima, treba ti sad vremena. Držam i motorom nego u kolu. Reci mi, koliko dugo držiš kafanu? Ova kafana je otvorena pre 3 godine, 2020. Znači sad će 4. godina. I imaš srpsku kuhinju, sarme, ćevape, pljeskavice... Ceo naš roštilj da, sarme ne, jer se to ovde kiseo kupu se ne kiseli. Onda smo mi počeli da ga kiselimo sezonski zimi, u ogromnim purećima da pravimo, pa to ono zimi ga pravimo, poletane. Kako Kinezi reaguju na našu hranu, da mi se sviđa? Vole oni da jedu, vole oni da klopaju. Najveći problem, što sam već bio prethodno rekao, što su naše porcije ogromne za njih. Oni u principu više stvari vole da probaju da jedu pomalo. Tako da ovi naši plateri, mešano meso koje imamo za 2 osobe, za 4 osobe, toga najviše uzimaju. I kako živite u komunizmu, to je ti se rekao, to nije više komunizam? Iz praktičnog života. Vidi, ja ovde tih problema nema u smislu da mene neko bilo šta pita, niti ja imam prava glasa ovde, niti bilo šta. Živim, radim kao i svi drugi koji žive rade ovde i nas to nešto mnogo ne zanima. Ono što mogu ti reći da je ovde sigurnost na takvom nivou da od 3 ujutru ništa ne može se desiti bilo gde u Šengenu. Sve je pokriveno, obezbeđeno, osigurano. Evo vidimo jedan motor, upravo je prošao BMW. Da. Imao da počne se sa Harley'ima masovno u poslednje 2 godine, baš masovno da kupuju. Ali imaš A kategoriju? Ja da. Imaš. I naš dozvol ovde važi. Samo treba se prevede na kinesku. Svi drugi moraju da polažu testove ovde, da bi dobili kinesku dozvolu. Mora imaš kinesku dozvolu da bi vozio. Internacionalno ovde dozvola ne važi. Mora imaš kinesku dozvolu da bi vozio ovde. Kinesko državljanstvo niko ne može dobiti. Ne može, jel? Ne može niko dobiti. Kinesko državljanstvo ne može niko dobiti. Možda bi sam nikovu zelenu kartu, na 5-10 godina doživotno, ali nije Šangaj to što nekad bio. Ja se sećam, bio pre ono što je bio ovde Expo 2010. godine. Od tada je Šangaj počeo se menja. Postoje kao metropola. Pre toga imao dušu, imao je delova grada gde stvarno si mogao da odeš bilo kada i da ne znaš šta ćeš da nađeš, da pronađeš, da ćeš mnogo da otkriješ. To je bila čar Šangaja. Gubi vibe, a? Koliko je utjecaj zapada ovde? U smislu kulture, ja ne mogu da kažem da postoji veliki utjecaj, jer oni imaju svoju kulturu, svoju muziku, svoj jezik, svoju istoriju. Ali vidiš po načinu života, recimo, po načinu života, da je sve to sada posao, kuća, putovanje, automobili, ne znam, jedan stan, drugi stan, odmor ovde, odmor on, tamo, znači počeš mnogo više puta nego ranije, mnogo više troše, mnogo više hoće da saznaju, da odu, da otvorili su Šangaj više Kina, nije ono što nekad bilo. Tako da su mnogo razvijeni, mnogo su napredni, odnosno na Evropu u mnogim stvarima. Kineski si naučio? Dovoljno da mogu se sporazumeti sa njima, da preživljam, ali da čitam, pišem, to ne. Ne, a? Ovde, nikog vozni park je stvarno prosečan vozni park ovde, ja ne znam gde da ga poredim tačno, kod nas u Srbiji šta se vozi, ali mislim da je Tesla neki prosek ovde. Kada prvi put dođeš, treba vidjeti njihovu pešačku zonu, treba vidjeti njihove gužve ovde, treba otići njihov metro da se... Vozili smo se i metrom, sve smo obični, da. Treba vidjeti sve te stvari, treba proživjeti ovde, da bi shvatili ljudi šta je Kina. Ja kad sam dolazio prvi put, imao sam u glavi neki svoj stereotip šta je Kina. I kad sam video prvi put autoput sa 10 traka, 5 dole, 5 gore na sprat, ja sam se šokirao. Obim broja automobila, veličina Kine, Šangaja, čega god hoćeš, ovde stvarno sve u velikim brojima. Znači imaju svake godine određeni broj tablica koje je vlada odredila na osnovu nekih njihovih faktora, čega god da je. Za Šangaj. Za Šangaj znam. Novih. I recimo da ove godine 50.000 novih tablica može da se izda. Za benzinske motore? Za benzinske motore. Ove zelene, druge tablice zelene, one su besplatne. A za ove koji su na benzin su limitirane. Na svake godine cena tablica raste na osnovu potražnje ponude.
čista... A čekaj, da imaju posle nekih troškova svake godine da plate ili... Da, normalno. Ono, šta je to, road tax, ne znam šta je sad kod nas, nije putarina, ne znam. Dobro, da, registracija, da. Šta li, imaju da plaćaju normalno godišnje troškove. Uopšte nije jeftino kad onda. Uopšte nije. A koliko su troškovi za električne? Skoro da ne postoji, struja da ga ne pomoći. A pri registraciji auto, mislim... Tablicu skoro besplatno, mislim da recimo za 10.000 RMB-a dobiješ sve. I tablici, osiguranje, za automobil. Kažeš za ćevape? Stvarno su brutalni. Sve Šangaja? Da, stvarno su odlični ćevapi. Neće se kad sam skorije ovako dobro ćevapi. Ja sam prvi pojao, sve govori, do tog dovoljno govori. Zadovoljan, a? Dobri? Fantastično. Kole, ja znam da ti devojka ne zna da si u Šangaju, ali... Sad ne znam, Sad ne zna, ali će saznati, dobro. Kakvi su ćevapi? Pa ja čujem od vas da su ćevapi odlični, ali pljeskavica koju ja jedem takođe na vrhunskom nivou. Ozbiljno? Da, da. No, ove nove modele koje smo videli tamo, testirali, koji još nije za javnost i sve ostalo, kad možemo ih očekujemo u Srbiji ili na Balkanu? To bi rekao i u budućnosti. Kad? Skoroj budućnosti. Godina, dve? Pa recimo. $30, to je oko 5 eura, jel? 4 eura je kazna ako voziš ovaj električni skuter bez kacige. Ako te uhvati, da. Ako te uhvati, platiš na licu mesta i posle možeš ceo dan da voziš za tu kaznu. Kad sam došao ovde, u Šangaju ti nisi mogao da ideš ulicom od buke. To je bilo nenormalno. Oni nisu koristili šmigavci. Sve na sirenu bilo. On kad skreće, on je sirenom skretao. Spaci ruku, skreće. Oni nisu gledali ne levo ni desno. On je skretao. To su usvira. Niko nije poštovao crveno svetlo na semaforima. I zelene pešake, nisu jebali 2%. Samo su prolazili. To je bilo katastrofa do 2010. godine. Mogli smo ko spavaš u Šangaju od buke. 2010. godine kada je počeo njihovoj kako se Expo. 2010. godine kada je bio Expo ovde. Doneli su nekih 100 pravila. Tata iz Pekinga je napisao deklaraciju o 100 nekih pravila kako Kina treba se ponaša. Jedno od pravila je bilo zabranjena upotreba sirena. Slušaj. Stoji sirena u Šangaju. Niko ne svira. Niko ne svira. Ovaj ko svira, pogledaš tablicu, odmah bi znao da nije Šangaj. Nema. Nema. Se razlikuju, znači po gradovi. Da, da, da. Što koji kod nas. Kao i kod nas, da. Pokušavamo sa drugarom Marcom i u Grila da nam organizuje taksi koji će nas odavde odvesti do hotela da uzmemo stvari, da nas sačeka, da popakujemo stvari i da idemo pravac aerodrom. Sad ćemo da vidimo što se dešava. Evo ga, stiže za 2 minuta. Prođe smo i ovu torturu pretresa kineske varijante. Evo da čekiramo karte, saznali smo da svi sedimo različito razbacani po avionu po na osam. Ilija i Šone su otišli u bagaž check room, zvali ih da provere prtljak, nešto imaju što ne bi trebalo. I? GoPro baterije kao ne sme vidi dobro. A gore? U stvari me kaže vidi gore snima. Gledao je onaj Insta360 nosač. Ništa, idemo dalje. Pretres je završen, katastrofalni. Tako su me dobro, raščarupali su mi skroz kosu koliko su me pretresli. Znači svaki detalj kose je potrešen. Oduševio sam se. Oni koji su rođeni u prošlom veku sećaju se kako se nekad otvarale konzerve, sad sam igrom slučaja krenuo iz navike
Ovako izgleda Red Bull ovde. Kažu da ima drugačiji ukus, a otvara se kao konzerva nekad, kad sam ja bio dete. Negazirani Red Bull, sve isto, samo nema mehurića. Šone, džentlmen pomaže mladoj devojci da ponese kofere do aviona. Šone, svaka čast. Definitivni kraj. Hvala vam što ste gledali. Pozdrav od cele ekipe i čuvajte se na putu. I ono što uvek zaboravim, sve što je lepo ima kraj, da, što je rekao Oliver Dragojević, nego like, subscribe, share i